tri generacije porodice Janković živi složno pod jednim krovom već decenijama. Na okućnici štala sa dve kravice, u toru nekoliko prasadi i ovaca, a u dvorištu travu kljucaju nezaobilazne koke. Dovoljno da porodica na stolu uvek ima kvalitetnu i zdravu hranu, a sve ostalo obezbeđivalo se radom u milanovačkim preduzećima. Nažalost, vreme tranzicije i privatizacije koje je ojadilo mnoge porodice u Srbiji nije zaobišlo ni Jankoviće, te su gotovo preko noći Svetlana Janković i njen suprug ostali bez posla. Međutim, ova vedra Šumadinka, vredna kao vatra živa, nije klonula duhom, već je rešila da od svog imanja napravi magnet za turiste. Mi smo negde 2008. godine, s obzirom da sam ja radila 28 godina u firmi, kao tehnološki višak ostala bez posla. I normalno, kao i svi, gledali smo nešto još da radimo. I na nagovor ljudi iz opštine i iz turističke organizacije, mi smo ovu kuću koja je bila, ovako da kažemo, stara kuća, malo sredili i krenuli sa da pokušamo da vidimo kako će da izgleda sa tim turizmom, normalno. Bilo je tu puno straha, bilo je ulazite u nešto nepoznato, pa sam se plašila da li će to da krene, kako će to da ide, da li ću ja da se snađem. Međutim, hvala Bogu, evo sad, posle svih tih godina, vidim da to ide dobro i da nije loše. Za 14 godina, koliko primaju goste, kroz kuću Jankovića prošli su ljudi sa svih meridijana. I zanimljivo, imaju više stranih nego domaćih gostiju. Za ovih 14 godina ovde je malo je nabrojati ko nije od stranaca prošao. S obzirom da smo mi radili, dolazili su tu ljudi koji idu jahanje preko planina, avanturistički. To je neka agencija bila iz Nemačke koja ih je dovodila. Bili su i Švajcarci, Belgijanci, Austrijanci, Nemci, Holanđani. Ajde, sad ne mogu više ni da se setim ko, a sad ima u poslednje 2-3 godine imamo dosta Rusa, Ukrajinaca, Jevreja i normalno ti gosti stari koji su. Ima i naših domaćih, ali ovde pretežno dolaze strani gosti kod nas. Kod Jankovića najčešće dolaze organizovane turističke ture na ručak ili večeru, te valja spremiti hranu za pun autobus gladnih. A na trpezi je uvek tradicionalna srpska hrana, čiji su glavni sastojci proizvedeni upravo u ovom domaćinstvu ili kod komšija u Belom Polju. A prvo da vam kažem, kod nas nema porcija. To kod nas se ne porcija. Kod nas se znači postavi sto kao za slavu i ljudi kad sedu prosto ne mogu da veruju da toliko hrane bude, da oni to sve mogu, da to njima nije određeno. Vi možete sad da pojedete ovoliko ili onoliko. Mi se trudimo ovde da spremamo onu tradicionalnu hranu da bude. Znači, u selu obavezno se nađe. Imate... Ajde da krenemo. Prvo sačekamo ih sa pogačom dobrodošlice. Onda imate, znači, služimo sa slatkim. Posebno što su to ljudi iz inostranstva, da jednostavno se upoznaju sa našim običajima. Pa je malo i smešno koliko oni ne mogu da se snađu sa... Kad treba da se posluže sa slatkim, pa glede jedni u druge, pa šta to treba da urade, kako to, gde će kašičicu, gde će, od čega je. Onda imate, ide, znači, predjelo. U predjelu normalno, klasično kod nas, sir, kajmak, barena jaja, suho mesno, to domaće. Znači domaće, isključivo domaće. Onda imate u toplo predjelu ide gibanica, zeljanica, zavisno šta. E, onda ide u jelo, imate sarmu, kupus, zavisi šta, kome podvarak, i sezonski punjene paprike, proja. Onda posle toga imate... trudimo se da pravimo neke tradicionalne kolače, nešto što je izvorno naše, da im pokažemo šta je to. Svašta nešto, salčiće, vanilice, rolate, orasnice, puslice. Kada dođu gosti iz Srbije, domaćica Ceca nema nikakvih problema da sastavi jelovnik, jer su i turisti iz Beograda, Novog Sada ili Subotice othranjeni na sličnoj trpezi. Ali kada dođu gosti iz zapadne Evrope, pa pritom i vegetarijanci, onda se šumadijska domaćica nađe u nevolji, jer je u zemlji Srbiji jelo bez mesa uvreda za gosta.
pa ipak naša otresita ceca je i tu položila ispit, pa su se, na primer, pohovani cvetovi zove ili bagrema pretvorili u vrlo hvaljene specijalitete. E, to je tek bio poseban izazov za mene. Pa sam ja onda prvo počela da sakupljam neke recepte vegetarijanske, ono. Pa sam onda razgovarala sa starijima, pa sa bakom, pa pitam, ma kako ste vi spremali ta posna jela bez mesa i to, dajte mi neki taj stari recept da napravimo nešto, pa će to da bude i kao vegetarijansko. Mogu da vam kažem da sam se snašla u tome. Tamo može tu da se napravi uhuhu, pa čak i mi smo voleli da jedemo, recimo, pljeskavice od koprive. Fantazija, fantazija. Imala sam i neke ljude koji su me naučili, oni su učili to preživljavanje u prirodi i imali su puno tih recepata iz prirode. Pa smo onda miši posakupljali, za takve ljude spremimo, pa ostavimo pečurke razne vrste, pa onda imate, recimo, jedan specijalitet, šumsko pile. Pa znate kakva je ta pečurka kad se spremi šumsko pile, oni ljudi nisu znali da li je to meso, da li je to pečurka ili šta je. Za goste iz razvijenih zapadnoevropskih zemalja koji su odavno izgubili svaku vezu sa prirodom i kupuju gotovo plastično voće i povrće u modernim hipermarketima, pravi je doživljaj i ono što je nama sasvim uobičajeno, da sami sebi uberemo voće ili povrće za obrok. Recimo, mi imamo plastenik u kome proizvodimo paradajz, papriku, luk, krastavce, sve je to domaće. I znate, kad oni tu sede i kad vide da ja odem da berem i dođu da beru sa mnom, verujte da mi je se dešavalo da ljudi ljube onaj paradajz. I onaj miris, one loze od paradajza uzima i kaže, po 20 godina nisu osetili takav miris od tog paradajza. Kad on vidi sam da ubere tu i da može da ga pojede na licu mesta, onda vide da se tu imamo domaće koke, domaća jaja. Onda vide normalno svinje, spremate meso, znači krave od kojih pravimo sir, kajmak, kačkavalj, zagibanice za sve što se koristi, eto sve. Pokazala nam je Ceca i knjigu utisaka u kojoj su na bar desetak jezika napisane samo reči hvale za ovu porodicu i gostoprimstvo koje ih je dočekalo u Belom polju. Ono što su svi isticali jeste osjećaj dobrodošlice i topline kakvu ljudi doživljavaju samo kod najbliže rodbine. Ja sam jednostavno imala isto tako jedan intervju gde sam rekla, mi ljude dočekujemo srcem, mi smo takvi i mi ne znamo drugačije. I mislim da ljudi prepoznaju tu srdačnost, s obzirom da mi radimo mnogo sa strancima. Slobodno mogu da kažem da oni svi kažu da nigde takvog gostoljublja nema kao što je kod nas u Šumadiji, verovatno i u celoj Srbiji, ali Šumadija je nešto opet. Ajde malo da nas naglasim. Kad dođu strani gosti, oni, ja mislim da nigde nema ukus takav hrane kao što ima u Srbiji. Oni se oduševe prvo našom kuhinjom. A da vam ne pričam koliko. Mislim da su oni zaboravili tu toliku bliskost među ljudima, da oni to osete ovde. Mislim da to nigde ne mogu da osete tako. Kod nas, kad vi sačekate nekog širom otvorenih očiju i otvorenih maltene ruku, onda znači i oseti se čovek kao kod svoje kuće. Mi smo imali, recimo, iz Beograda su bile dve, ajde, devojke, da kažem devojke, nisu devojke, ajde, malo su, starije devojke. One su bile i tako da je, kad su pošle kuće, one su plakale. I ova je jedna rekla, ja nisam imala utisak da se nalazim kod vas u gostima. Ja kao da sam bila kod moje bake. Ja ne mogu da verujem da je meni bilo sve dozvoljeno, sve na dohvat ruke, sve jednostavno kao da sam došla kod moje bake, pa me ta moja baka sačekala i dočekala i sad kad idem, kaže, kao da idem od roda rođenog. Iako su svoju ponudu koncipirali prvenstveno na jednodnevnim turističkim turama, Jankovići imaju i nekoliko soba za goste koji žele da duže borave u ovom prelepom kutku Srbije. A svi koji ovde dođu osjećaće se kao da gostuju kod rodbine. Tako smo se i mi osjećali kod ove srdačne porodice.